Ne, ne, loš momak, loše društvo, znaš ovo. E, uvijek su majke sve pričale za mene. Da se njihova djeca drže sami. Ali vidiš ti, vrate, to ti je realno. Kad imaš pet devojaka u društvu i četiri znaš da se bave najstariji zanatom, zovu petu, svi kažu da se i ona bavi čim se druži s njima. Da. Niko neće reći, e, pazi, Isidora, Milica, Jovana i Jelena to rade. Daleku, ali, brate, je li saveta, ona ne radi. Da. Nego sve rade, brate. Sve razumeš? Da, to je to. Njih četvorica, brate, se tuku. Jedna da rade, četiri da sede, sve se tuku, se tuku. Što ti kažeš, dvije da rade, a četiri da ne rade, sve šest rade. To je. Ti se truži čim vidiš nekoga s tom ekipom kao, brate, ono. To ti kao što meni to lepe, a ja držim zabavu. Momačke večeri, znači, kao sad vi doćete iz Švice. Ja radim moj drugi, jedan kod njega. Neki drug, uzmete limuzinu, vilu i to. I hoćete da izađe striptizeta i stort iznenađenje za tog druga. Momačko večer zadnje. Ovdje su bile momačke večer za striptizeta. To je taj fazan. Ali oni vide kao ona igra kao kurva. Nema, ima devojke koje nema šanse se jebu, samo se bavi igranje. Pa ima ovaj moj drugi, ja ni Železnika radi kod njega kao striper. Kao striper, ja mislim devojke dolazi, imam tri stripera. Stvarno? Naravno, dođu ribe, tražimo stripera, devojčko večer. Kao što radi muški, momačko večer ima i devojke devojčko večer. Do jaja, brate. Ti živiš, evo moj. Ne, pa do jaja, brate. Pa nema mi se ti obuče se u policajca uniform, obuče se u pandura. Znaš što smo radili, vatrogasna policajca. Čak su mi, dve, bile su neke... Ko Magic Mike, to je ko Magic Mike. Bile su neke ribe iz Švice, došle njih 12, čekali na aerodromu. Oni sve rade kao zubarke po nekim školama. Da, da, te kao. Oni su u petak sletele, ja posle dve limuzine. Same su bukirale Falkensteiner, bile su, nije bilo ni slobodnih vile, same su bukirale. Mi smo ih pokupili limuzinama, one su sve obukle crne haljine iste, crne cipele i sve su imale fluorescentne perike, narandžasto, crveno, zeleno, znači kako se dobro obukle. Ono, samo ta što je se to dešavalo, što je bilo devojčko večer, ona je bila obučena kao kapetan lađe. I kupile su kostim ovo mogu, poklonile to i na jahtu sam ih onda vodio, na jahtu je bila najjača žena. Šta, gdje, na Dunavu, gdje? Sava. I ovaj, i kad sam ja uradio, ja, dve mašine za suvi led, dva DJ-a, znači šta je ono? Meni kaže, Boba, pozdrav mog brata Bobu Amon i lider klub. Imam, brate. Ovaj, i on mi kaže, jebote, nemaće mi jahto, niko nije ovako dono, vre, u pička si dono ove mašine, brate, mi rasvetu, znači oni tri sata pre toga montiraju sve. Znaš kakve je bile, imam na Instagramu tu žurku. I ti se snimaš ovako? Ne, to se drugi, jedan dosta. A to sam vidio nešto snimaš ovako. Da, ima i to, ali ovo sam ovako snimao gdje one stripera vezali ga. On ima samo kapetansku, maže ga šlagom, ono, aaa, ližu se. A torta je bila, ima torta ovako, znači ono, sve i ovako, kurac vidi. I sad on je tražio da šprcka ovaj šlag. Kako sada radim? Ja kažem u ovom drugom studiju 54, on je u drugom i ono, kaj brate, ovo traži da šprca snag. Šla, kako da šprca snag? Torta 10 kilo, znači sve ono muški torzo, stelje su u like. I ono će da šprca. I mi, buši sto, buši celu tortu, sve, ono za infuziju, crevo, sve, dudu i on čuču tamo ispod stola. Da pumpa, da bi šlag ovo izlazio. On kaže, budem li čuču ovdje pumpa, ona ne bude li zagrizla, jeba će mi zagrbaciju sam. Ja zagrizla. O da, ono skakali u tortu, wow, mazale stripere. A radio mi Sale Brkić i još jedan. Sale, brate. A radio nam jedan mlad konobar, samo što se oženio. Znaš, lep dečko ko mati, ovako građa, napuca na vodu. I on, on ih služio ono. I, ovaj, i on na njega, kao, brate, što da radim? Ja kažem, časnim te stotku. Kada on, ubit će me žena, snivaj me, one ga maže, on se odrečko građa, one ga mate pokidali, štipali ga, ono, posle dole je bilo malo zezanje i tako. Posle limuzine, pa na free, pa sa frija, ono sutra dan obilazak Beograd, skadarlja večera, ono nedelja aerodrom, avion, u ponedjak na posao idu. Dođu u petak, da, u ponedjak ono, belo delo ono, na poslu, kao da, daj otvori usta da pogledamo. Da, vrati se, u ponedjak idu na posao, što god ih dođu u petak, u nedelju se vrati. Pa normalno, pa normalno. 3:10 jebote. Gotovo, ovo je trenutak kada, ako sad, kad ne sad uspijem da ne zaspim, top sam. Nema... Odmora dok traje obnova.